Lovci su se okupili u velikom broju u Bačevici kod Boljevca, gde je organizovan grupni lov na divlju svinju. Došli su iz svih krajeva Srbije i, kako pojedinci kažu, u njihovim lovištima manjka krupne divljači, te je ovaj lov za njih bio pravi izazov. Imam ovde dobre drugare kod kojih lovim već 15 godina. Pre 15 godina sam prvi put ovde odstrelio divljeg vepra u medalji i to me je navuklo da od tada do evo, dan danas uvek lovimo ovde. Kod našeg dobrog druga Igora, koji je ovde predsjednik, koji nas uvek lepo ispoštuje kad dođemo i imamo u planu da pobratimo našu sekciju i njihovu sekciju, što bi bilo jako lepo. Svinja ima u terenu dosta, imamo malo snega, imamo vrhunsku kuju Lidu, koja će završiti danas posao bez problema. Naša ekipa krenula je na teren i od početka do kraja iskusila kako je loviti sa oko 80 lovaca. Osim ulova, kako svi pričaju, naročito im prija druženje i ovde se često sklope dugotrajna prijateljstva. Važno je napomenuti da nema prevelikog opuštanja i da je oprez uvek na prvom mestu. Pre svega, pre svakog lova, da naznačimo da je samo druženje i bezbednost u svakom lovu prioritet svakog lova. Lovište Crni Timok prostire se na 49.000 hektara i ovde ima raznovrsne divljači. Od toga najveća površina je lovna površina za divlje svinju i srneću divljač. Od divljači kojom gazdujemo imamo još, pored toga, i zeca, jarebicu, jelena i to je to. Što se ostalo tiče, organizujemo pogonske love trenutno sad na divlju svinju. Sa 4 ulovljene divlje svinje, lov u Bačevici završen je veoma uspešno, baš u periodu godine kada je glavni deo sezone lova na ovu krupnu divljač.